Ta priča da je on, da je on ovdje se igra i da bi ispao ne znam ja šta i da on mora tako, pa valjda bi on prije koliko, 2,5 mjeseca rekao to da je, mislim, da je tačno ili da nije tačno. Pa tad bi stala priča. Jer bi bila moja, ne, jer bi bila moja riječ protiv njega, samo da završim. Kako ne? Kako ne? Ovaj, kako ne? Sa njih dve. I on je rekao meni odgovara, samo da završim. Da li je to tačno ili nije, mogo je tad i da kaže da jeste tačno i da nije tačno. I tekako, ispao bi tada, nije on uzdržan, on je dečko, ustoji, nemojte dogoditi samo što sam više ja. Nije. Nije tačno. Ti si se borila sama, samo što sam ja više to puta, si mu prebacila pre neki dan, evo, rekao. Zato što sam ja ustajala.